Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli i ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću napraviti rolate od slatke, znači rolate od oblandi. Rolat koji se ne peče, zaista ja ću napraviti dva rolata, ali zaista izađe puno malih rolatića kada se ispeku. Zahvalan zaista kolač i ovo je sve što će nam biti potrebno od sastavka koje ćemo koristiti danas. A to je da bi napravili fil, bit će nam potrebno 200 ml mlijeka. Možete koristiti i 200 ml vode, ali je mnogo lepši ukus kada koristite mlijeko. 400 g šećera, jedan vanilin šećer, bit će nam potrebno 250 g margarine ili maslaca, 250 g mlevenog keksa i 250 g mlevenih ili oraha, ili ovako kao što sam ja stavila, pola mlevenih oraha, pola pečenih mlevenih lešnika. Uglavnom 250 g. Ono što će nam biti još potrebno su ove krem čokoladne bananice. U zavisnosti naravno kolika je oblanda, toliko će nam bananice trebati, ali ovdje ja sam pripremila 6-7 bananice. I ono što možete kombinovati još je da koristite žele bombone. Eto jedan primjer sa čim još ove rolatiće možete praviti. Umjesto keksa u ovaj rolat možete dodati kokos i dobiti fil sa kokosom. Ono što ću ja još dodati je 100 g čokolade za kuvanje ili mlečne čokolade. I naravno, bit će nam potrebno 2 lista od oblande. I samo ćemo koristiti 2, naravno ovu smesu možete podeliti na pola pa napraviti samo jedan rolat ukoliko vam je potrebna manja količina, ali ja uvek napravim veću količinu fila i samim tim dobijem i 2 rolatića. Idemo da danas budemo vredni da napravimo opet nešto lijepo, nešto brzinsko i naravno ono što vi najviše volite, a to je da se ne peče. Ono što ćemo prvo uraditi je da ćemo oblande staviti u jednu vlažnu krpu kako bi omekšale. Jednu čistu kuhinsku krpu potrebno navlažiti pod mlazom, naravno hladne vode, dobro iscedite. Ona ne smije da bude baš mokra, da ne bi sama oblanda bila gnjecava. Na oblandu ćemo, to jest oblandu ćemo zamotati u vlažnu krpu, kako jednu, tako i drugu, i stavit ćemo sa strane dok napravimo fil. U jednu šerpu sada ću staviti šećer. I odmah ću dodati vanilin šećer. Preliću to sa mlijekom i staviti na tihu temperaturu da se šećer otopi. Od momenta kada se šećer bude otopio, ostavit ćemo da krčka jedno minut dva. Potom ćemo ugasiti ringlu i dodati ostale sastojke. Dodat ćemo posle minut kuvanja čokoladu, možete kao što rekao za kuvanje, možete mlečnu. Otprilike ja dodajem nekih, hajde da kažemo, 100 g. I sada ćemo samo ovo mešati dok se i čokolada naravno ne istopi. I kada se fil ovako skuvao sa čokoladom, margarinom i šećerom, sada ćemo odmah dok je vruće u njega dodati keks i ili lešnike, ili orahe, ili kombinaciju pola-pola. I sve ćemo to zajedno izmiješati. I sada je potrebno obe oblande izvući iz krpe, ali ja uvek ostavim na krpi da mi bude lakše da zajedno sa krpom role. Inače ja to radim odmah, znači dve od jednom, jer se oblande filuju dok je fil još vruć. Thank you.
Kada ste nafilovali ovako sa filom obe oblonde, kao što vidite ja ove donje ivice nisam, jer kada budemo rolovali da ne bi fil iscurao. Čokoladne bananice sada stavljamo u samu ivicu, onoliko bananica koliko vam stane. I kada ste napravili oba rolata, sada ćemo u aluminijumsku foliju svaki rolat zamotati i već posle 2 sata možete probati da ispečete, naravno sa nekim oštrim nožem ili kao što ja radim to uvek sa kuhinskim skalperom. Uglavnom dobro zamotati da se ne bi isušilo, a i da se fino stegne. I evo nas, dragi moji, na samom kraju. Kao što vidite, ja sam dobila ova 2 puna tanjira, naravno po kojoj rolatice i smazao već u pozadini. Ne samo što su dekorativne ovako, da su lijepog izgleda, već verujte mi da su i fantastičnog ukusa. Zaista sastojci su fenomenalni i za tili čas možete napraviti za nekoliko minuta 2 ovako lijepa rolata. Ovi kolačići mogu zaista dugo da stoje, naravno u nekoj poklopljenoj posadi u frižideru. Pogodni su izuzetno za neke rođendane, neka slavlja, evo kako možete lijepo napraviti. Nadam se da će vam se i ovaj današnji recept dopasti. Svakako da ćete mi ostaviti komentarić, da ćete mi pisati kako vam se ovaj današnji recept dopao ukoliko ste naravno napravili. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu sa nekim još lepšim receptom. A do tada, prijatno!